Nije, ono što je na početku gospodin Novaković rekao je u principu potpuno suprotno onome što su njegove kolege govorile i juče i danas ceo dan, pa Boga mi prekjuče, a to je da niko ni reč nije rekao o Ani Brnabić. Sad smo čuli da smo zapravo ceo dan pričali u superlativima o Ani Brnabić, tako da da, to je bilo i ja vam zahvaljujem na tome što ste bili korektni, pa bar nešto rekli istinito, ne ide vam to. Omaklo se, da. Ali u svakom slučaju to je tačno. Za razliku od onih koji su danima govorili da ni reč nismo rekli, da se stidimo, da ovo ono, to apsolutno ne stoji. Što se tiče tolerancije u parlamentu, ja zaista smatram da je poslanik u pravu, ali do te tolerancije će najbolje doći ukoliko on bude kontrolisao svoje ponašanje. Zaista. Dakle, vi ste promukli od vikanja u protekla dva dana. Dakle, još ovaj dan da prođe, vi sutra nećete moći da govorite. Dakle, to je prosto činjenica. Nema potrebe za tim. Vičete od kad ste došli u parlament dva puta. Da, nenasilno vičete. Nenasilno vičete i nenasilno ste se zaletali dva puta da me bijete. Mene, pa mene sve vreme. Pa pitajte kolege iz bivše stranke. Ćuta nije niko. Ćuta nije. Ćuta, imaš još neku sliku u novčaniku? Nemoj. Ja te samo molim, nemoj moju sliku u novčanik da stavljaš, bit će mi jako neprijatno. U svakom slučaju... Tako je, Ćuto, tako je. Dobro, jeste završili? Gospodine Jovanoviću, jeste li završili? Je li gotova seansa? Možemo da nastavimo dalje da radimo. Hvala. Hvala lepo. Jako ste duhoviti, prosto toliko ste duhoviti da ja kad... Ne znam ni kako da reaguje na toliko duhovito, stvarno. Prvi put se susrećem sa tim. Tako je. Zašto bagujem? Nisam pio vinjak. Izraze spominjate, povedite računa o svojim izrazima. Dakle, apsolutno nije sporno da o tome svemu razgovaramo i ja verujem da kada je Ana Brnabić rekla da pruža ruku za razgovor, mislila je da i na to. Ali ako ćete o tome da pričate, pričate o sebi za početak. Evo i sada, evo pogledajte. Kolega koji je malo čas govorio o tome kako treba da bude red, kako treba da bude tolerancija, kako treba da se pazi, kako se bude, pogledajte. Nijednom nisam govorio da nije dobacivao. Da li je ustajao, kao u slučaju sada kada je dobacivao kolegi Vučeviću, ili je sedeo, ali nijednom se nije desilo da nije dobacio. Evo, vi ste mi svedoci. Potpuna objektivnost predsednika parlamenta, to... Možda može u Engleskoj, gde predsednik parlamenta nije partijski kadar, da tako kažem. Jer je to tamo spiker. A to što vi želite ovde taj model da primenite, imali ste mogućnosti da primenite kada ste upravljali parlamentom. Kada ste bili, recimo, Olivera Dulića, nešto se ne sjećam da je bio objektivan prema svima. A da ne pričamo o Gordani Čomić. Bila je ministar u vladi, a kod nas nije. Kod nas nije. Što se tiče... Gde sam bio? Kad? Prošle nedelje, pretprošle nedelje? Išao sam da obiđem Rubin u Kruševcu. Kažu da će da te stave na, kao maskotu na nalepnicu na vinjak. E, hvala. Pričate... Ponovo jednu te istu stvar, prošli saziv ste započeli kao i ovaj, istom pričom, istom laži, dakle, sad ste dodali novu. To šta sam ja rekao za patrole, ja sam rekao prilično jasno. A ne kažete šta je bilo pre toga? Ne kažete da je Nacionalni savet Mađarske nacionalne manjine tražio da jezičke patrole obilaze gradove po Vojvodini i da utvrđuju da li se govori mađarski. Svuda gde je, na to postoji pravo. Pa Balint da to zna, zato što je to radio Korhec. Balint da to zna. A opet si bio duhovit. Čekaj da se da smijem. Baš duhovit. Dakle, Balint da to zna. A onda kao odgovor moj na to je bio, ok, ako je to tako, onda ćemo da proveravamo i da li se svuda govori srpski. Jer je srpski zvanični jezik ove zemlje, koliko ja znam. Ništa. A šta ako Srbi ne govore mađarski? Ono što ste slagali, brutalno slagali, to je da sam ja rekao da ćete se ide po kućama, da ćete ide... Ne, govorilo se i u jednom i u drugom slučaju.
o institucijama u kojima postoji obaveza. A to što ste vi slagali pa dopisali, šta da vam kažem? To apsolutno nije, to apsolutno ne. Ne, možete slobodno da nađete, citirajte, po ugledu, znači ja sad citiram, valjda znam šta sam rekao, po ugledu na Nacionalni savet Mađara. A šta su oni rekli? Troje mladih ljudi sa rančevima na leđima obilaziće Vojvodini utvrđivati da li se govori mađarski i kako se govori mađarski. Ja rekao, po ugledu na to, proveravat ćemo ovo. I šta je tu problem? Znate šta je problem? Što su te patrole stvarno postojale. I što postoji izveštaj tih patrola. Ali samo u ovom prvom delu, onome što sam ja govorio, ne postoji ništa. Ali vam to ne smeta. Kao što, jer ne može vama da smeta ništa što se tiče Srba i srpskog naroda. Vi ste bili taj koji je glasao da Vojvodina bude država u državi. Vi ste hteli, i to građani treba da znaju. Da, apsolutno ne lažem. Vi ste tražili, gospodine Novakoviću, ako niste svesni toga šta ste tražili, tražili ste carinu, tražili ste da vi naplaćujete poreze na teritoriji autonomne pokrajine Vojvodine, pa kad napunite 7% da ostalo prebacite u Beograd. Vi ste ti koji ste tražili da Vojvodina ima glavni grad, himnu, zastavu, međunarodno predstavništvo i sve ostalo. Vi ste ti koji su tražili. Apsolutno ništa. Nikako. Apsolutno nikako. Kao što nisu ni sankcionisani. Pa ja vam govorim, gospodine, apsolutno nije. Dobro. Evo, ponovo počinje čovjek da viče, ja ne vredi. Tolerancija na delu, ne nasilje na delu. Hoćete da još vičete? Ajde, dok još malo tog glasa imate, iznesite to što imate. Ajde, vičete još. Šovinizam, ajde, nastavite sve. Ajde, kreštalo. Ajde, izvolite. Evo, ja ću stati, vi vičite, ajde. Dobro. Je li to, ste završili? Dakle, kao marksista, i kao neko ko pojma nema u životu, nije o čemu osim marksizma. Ako već pričate o tome i tražite poređenje sa filmovima, onda i vi mene podsjećate na film. Zvonar crkve Notre Dame, Quasimodo. Eto, to je slika i prilika na koju vi podsjećate. Dakle, ili Fenster iz porodice Adams. Eto, to su slike na koje vi podsjećate. I kako vas nije sramota da tako uopšte razgovarate? I kad vam se sad odgovori, vaši se bune. Nije prijatno, jeli? Pa kako možeš to da kažeš? Pa kako može ovo? Pa kako može ono? Vi jednostavno morate da shvatite da za taj vaš bezobrazluk nećete dobiti razumevanje, niti ćete dobiti popust. Dakle, ako hoćete tim jezikom da razgovarate, odgovorit ću vam na taj način. To što sam ja smiren za razliku od vas i pristojan za razliku od vas, to je valjda stvar kućnog vaspitanja i verovatno psihičkog stanja. Kad ste vi u pitanju posebno ovog drugog. A da ne okrenem onda i na to u pravcu gde vodi to psihičko stanje, bar kada ste vi u pitanju, u kom pravcu će na kraju da dovede. Što se tiče vaše pobede na izborima u Beogradu, odnosno u Novom Sadu, ako vi pobedite na izborima u Novom Sadu, vi kao Borislav Novaković, onda mi ne da nismo zaslužili da budemo vlast, onda smo zaslužili da ne budemo uopšte u Skupštini. Eto. Jer ako nas pojava kao što ste vi pobedi, ako nas pojava kao što ste vi pobedi, mi zaista smo nešto mnogo zabrljali i mnogo loše uradili. Prema tome, vi niste u stanju da pobedite nikoga, vi ne predstavljate nikoga, vi ne predstavljate ništa. Vi ne predstavljate i ne govorite čak ni u ime cele vaše koalicije u Novom Sadu. Vi govorite isključivo u vaše ime. I što pre to shvatite, bit će vam lakše. Da ne pretite nikome, da ne govorite ljudima šta će biti kad vi pobedite, jer vi pobediti nećete. I ko će da bude kandidat? To ćemo tek da vidimo. Vaš kandidat. Vi biti nećete, to vam stojim dobar. Vi sigurno nećete biti kandidat za gradonačelnika Novog Sada. Evo, sad ćete da vidite. Ja vam kažem da nećete biti. A ja vam kažem da nećete biti kandidat za gradonačelnika Novog Sada. Nema šanse. Tako da nas vi ni pobediti nećete. A da li će nas pobediti ovaj ili onaj, to ćemo imati tek prilike da vidimo. Jer juče kad sam pitao lidera vaše koalicije da li će da kaže da je Bora Novaković kandidat za gradonačelnika Novog Sada, nasmejao se čovjek. E, to vam je odgovor. Šta ćete vi da budete? A briga. Niti me brine, niti me kopka.
Zato što vi konstantno govorite kako ćete vi nekoga da pobedite. Ja da se pitam, ja bih vas stavio za sve kandidate za vaše listu, ali ne pitam se ja, nažalost, ne pitam se ja. Ne pitam se ja. Pa to gde se ja pitam ili ne, to vi ne znate. To šta ja se pitam i ne pitam, to vi ne znate. Samo predstavite. Jeste. Ja sam tu potpuno saglasan sa vama. Ali nećete. Ja se žalim, ja se ne hvalim. Meni je žao zbog vas. Ali vam to kažem iz razloga što treba da prestanete da umišljate da ste kandidat. Tako je. Ja se trudim da vam pomognem. Jer ja stvarno mislim da je vama potrebna pomoć. Jer ovako se ne ponaša čovek kome nije potrebna pomoć. Ovako se ponaša čovek koji vapi za tim da mu se pomogne. Dakle, prestanite sa tim da umišljate da ste nekakav kandidat, niste i nećete biti, na moju veliku žalost. Prestanite sa tim da umišljate da ste mnogo bitni, da ste veliki političar i ne znam nija šta. Ponašajte se u skladu sa tim. A ako gledate i tražite s kim ćete da poredite druge, pogledajte sebe u ogledalo za početak, pa sebi nađite poređene. Meni najviše na Kvazimoda ličite. Hvala.